Nema priče o Brunu, ne, nema priče o Brunu. Al, moga venčanja našeg venčanja dan nije bilo tada od oblačka na nebu ni trag. Ma od oblačka ni trag. Ugledah mrk, Bruno posmeh u brk. Grmnu Priča sad priču Dilja. Prosti mi vida po tvoj. Bruno reče kiša će, Što li joj kazati? i time prizvane da će. A bola gde je Amrela? Dok uragan je. Kakav divan dan, ali jedno znam. Nema priče o Brunu, ne. Nema priče o Brunu. Hej, veči zaho Bruna uvek posrće i muca. Stalno nešto mrmlja, gunđa, povremeno štuca. Nekako me podsjeća na suvog peska šum. Nije život lak, tako skroman starom, dok tumara abuela po neznanju starom. Proročanstva koja niko ne razume, ne. Da li razumeš me? Gromada 2-5, pacovima drag. Kad prozovete, progutate mrak. Kroz tvoj san bi slep u košmarni svet. Nema priče o Brunu, ne. Nema priče o Brunu. Kraj ribi mi proreče, sutradan flop. Ne. Da, pustit ću škembe ja, tim prizvan zvukom. Reče moja kosa, ne znače sa cijelam sam joj. Kad sudbu rekne zapečati je skroz. Reče, život će moj ko i sna, jednog dana da osvane mi. Reče, imat ću sve veću moć kao grozna lozi kad sri. Danas Marijano stiže Reče, čovek mog sna, tako